Pa šta ti je sad? Šta mi je sad? Znaš li ti da je mene zvao onaj skrndelj iz osnovne škole Žaklina Jasmina, ne znam kako se zove. Mislim, sam njoj stalno pomagala, mučenica, uvek je trebala neka pomoć, ali znaš kakva sam ja čovek. I zove me, rekao sad opet nešto hoće da me moli. Kaže, Milice, hvala ti na svemu, pozivam tebe i tvog supruga da budete naši gosti, kaže, moji i Pablovi. Pablo je muž tom skrndelju. Imamo, kaže, kuću na obali mora u Španiji. Kaže, tu je i luka, da se ne brinete. Kaže, tu je može da dođe i brod. Znam da su ova koronska teška vremena, kaže. Eto. A ti mene zoveš da mi kažeš da si pocepao čarape koje sam ti jutros kupila na pijaci 3 za 100. Pa dobro, i šta ćemo sad? Zašto? Pa za čarape. Pa ništa, ti ćeš voz do prvog. Ja nemam dinara, a kamoli 100 dinara. Bože, gde sam ja pogrešila?